I podošli u Bosan Games. Znači igrati SkyHouse episod 3. Ljudi, di ste pa šta ima, evo ja su SkyHouse, treću epizodi, idemo spavamo. Ojde, spavaj. Idemo što smo razfremili. Da, dobro, ajmo dobro vrata, idemo i maliko. Prošle epizode sam napravio farmu krava i farmu, krije pravo do zombija. Farmu krava i farmu svinja. Pima. Dva najnužnije nisu narasle. Nema veze. Čekaj. Ja mislim da ću doista danas ići u uglju, što nam treba. Treba nam prvo uglja. To nemamo. Sekunda. Hajde malo negdje vidimo. Ovdje ništa nema. Evo. Ovdje je lava. Moramo čuvati vajrona, to je dobro. Koliko vajron. Tako, smo da padnemo. Djelamo. Hajde. Puno irona ima, ovo će biti, moram napraviti puno toga. Hajde još malo ovo. Evo ovog sam se budio. Nije veze. A možda sam taj jedan iron treba za nešto. Ostavit ćemo. Slijepi miš. Probat ćemo ovako i ovdje da vidim. Ovo. Treba je nešto 100%. Hajde prvo da ispečemo željezo, pa ćemo dolje. Ja sad nema ništa ulja što je najgore, da napravimo baklje. Uzet ćemo ovu jednu baklju. Evo drvo. Eto ga. Šta? Sad... Ovo ćemo sad postaviti, ovo nam zemlji malo. Ovo moramo sve postaviti. Ne znam zašto, morat ćemo znači tu staviti, tu 1, 2, 3, 4, ovo ćemo morati još proširiti. Sad ćemo nakupiti kamene i proširiti, čekaj prvo da ovo stavimo da se peče, ali s čim ćemo peći? Ne znam. Ovdje ima gore uglja. Sad ćemo da vidimo. Ima, to je dobro. Malo bolje, nema. Pa stavit ćemo sve što bude, ovdje ćemo napraviti željezni tramp. Evo ga. Željezni tramp. Čekaj da stavimo prvo i sjen i ovo malo. Da ne bi slučajno pali. Idemo da iskopamo malo kamena. Treba će nam kamen. Čekaj, ako ćemo to staviti, vidimo. Ajmo.
briše. Još ćemo... Tako. Drešćan kako su tom sleptu, ta manjća nam bi teta manjela je ovdje, imat ćemo 32. Sad moramo biti oprezni. Padnemo, ali izgubit ćemo sve stvari. Evo još jedno, kako ovako drva idu brzo. Zemlja. 3, 4. Pa idemo da isječemo prvo. Vamo ga će. Tako. I posadit ćemo ovdje jednom. Neko stavimo kratko i drva. Evo imamo i pšenicu. Možda i trebam i ovo. A sad ćemo tako. Gdje ćemo ti? Evo je. Ovako treba. Ajmo idemo u rudnik dolje sad. Znači, idemo sa stvari koje nisu potrebne, tu, tako. Još malo hranjeno, nema veze. Slijepi miš, dođi me. Slijepi, to jest. Dođi ti, ne mogu da... nema više. Lapis lazuli, to je dobro. Pao sam dolje u zombija. Ne, juglja, to je dobro. Ne smijem pastovo. Reci! Imao sam malo nekih vam problema, ali nema veze, nastavljamo. Tu i sekund. Imamo baklje, idemo skroz postaviti tu, tako. Tu. Stvari zombije, znači. Je tu stvari da koliko ima. Stvari ima puno. Ajde da idem nekako malo redstone baklje. Ne redstone, nego... Ako samo baklje. Treba će. Evo kako mi treba. To jest, ne. Imamo hrane sada. Ajde ono da napravimo neki. Čekaj, vam to nisam.
idem da preknem pa ćemo, dok vi god iskopa kamen pa ću vam javiti. Evo nas, iskopali smo kamena, koliko 19 ili da spavamo, pa ću napravimo bunderu. Idemo dole, mokri prijedan, vremena ništa. Ej, da vi pravim. Mal dünenini. Ha? Zemlja. Kako ti to napraviti? Ili možemo nekog plana. Tu. Samo sjednike. Prvo moramo oporati. Šema. To je to. To je to. Будем сюда. Все,